Ćao. Ne, nismo došli na more, došli smo na jezero. Pošto je prizor kao da smo na nekom moru, ali nažalost ne. Ove godine mogu samo u jezero da gledam. Danas je koji dan četvrtak i danas ovde ne radi, tako da su svi ljudi negde krenuli, pa kud svi tu i mi. Samo naravno mi sa zakašnjenjem od 2,5 sata. Najviše volim kad sam sebi duhovita. Krenuli smo na jezero blizu Beča, to je moja sestra, ali ona je naravno kao i uvek iza kamere, pošto ona prosto prati kako ja to radim i onda mi daje instrukcije. Sa nama su još i Teodora i Miloš, ali njih ću kasnije snimiti. Mario je sada otišao po njih, pošto su oni vozom došli. Ovo je, čini mi se, najveće jezero u Beču. Mislim da mi je tako Mario rekao, ali nisam sigurna. Je rekao ovako odo. Jo Bože, znači ovaj dan je u takvom stresu počeo, ustali smo u 7:30, a tada već trebalo da krenemo, pa sam ja pravila sendviče, pakovala stvari, krenuli smo oko 9:30, a trebalo je uveliko da se sunčamo, ali dobro, nema veze, do sada sam bila nervoza, sada mi je sve smešno. Ja, bila sam ja već jednom ovde prošle godine, ali nešto na kratko i nije baš vreme bilo idealno. Ovde su oni, mislim, ne ovde iza mene, ali vidjet ćete, imaju plažu i onda mislim da se ulaz naplaćuje, ali je svakako jako, jako lepo i baš kao da ste na nekom moru. Nadam se, bar da je tako. Snijavam onda posle, čekamo da stigne ovaj drugi deo ekipe i to je to. Ušli smo. Mnogo je lepo. Ekipa je stacionirana tu. To su Miša, Teja, moja sestra i Mario. Mislim, voda je nekako, ne znam, za moj ukus nije za kupanje. Mada se ljudi kupaju i uživaju, ali nekako ja nisam baš. Jo! Tako se radujem što sam pored vode. Bukvalno nema kraja, imate osjećaj baš kao da ste na moru. Mislim, bar ja imate osjećaj. Mi smo poneli sve i svašta, počevši od mini frižidera, hrani imamo za 3 dana i sada ćemo da igramo malo Uno. A kasnije ćemo se prošetati malo tu. Čini mi se da postoje nekoliko ulaza, nisam sigurna. Nadam se da me čujete od vetra. Tako da zato ovde oko deluje kao da nema toliko ljudi. Ali svakako je malo i bolje što nije prepuno, možemo onako nekako da uživamo. Treba da ovaj kao... Da, i onda ja moram protiv njih, onda sam se ljutim. Kao napravimo tu hotel, napravi hotel, sad će onda upadne u taj hotel. Da, i onda kako padne Dajla da mi vajne na polje, ne moraš da mi vajne! Pričamo o tome kako Dajla i ja igramo Monopol. Makiju je... Pa nemoj da kupit puse! Makiju je uvijek krivo, zato što se Dajana i ja uvijek udružimo na kraju. I baš mi je sad žao. E, Dajana mora sedi između te i Mileni. Dobro. Ovo je jako korisna stvar koja se Bluetoothom priključuje, znači preko telefona, i fenomenalno je za tako piknike, za bilo koji odlazak u prirodu van kuće. U prirodu van kuće. kada niste u mogućnosti onako da vam... Kada nemate neki zvučnik pored sebe ili slično, onako jako baš se čuje preko njega muzika i mislim da je odlično tako kada imate neko manje društvo, evo sad ćemo mi da igramo karte, slušamo muziku i odlično je, ovo je baš super stvar. Pogotovo sad za ova lepša vremena kada smo uvek više van kuće. To je to, idem sada da se pridružim ovoj ekipi, da igramo karte i javit ću vam se malo kasnije. Rešili smo da se prošetamo čitava dva metra od mesta gde smo pozicionirani. Ja sam bosa zato što ja volim da hodam bosom, leti i volim pogotovo kad sam na plaži, jeste da ovde nije udobno. Nadam se da me lepo vidite. I... Ćao. Pozdrav.
Isto, da. Eto, stigli smo kući. Pretprženi. Ne znam, trenutno pričamo o tome ko je najgori. Čini mi se da Miša onako blago, blago pobeđuje. Ima blagu prednost, ali zato ni Dajana nije loša. Neću. Ona generalno ne voli da se snima, ali tek u ovom izdanju sa jogurtom mislim da ne bi baš bila srećna. Te je dobra. Super. Snimit ću vam je posle da vidite, baš onako preplanu lepu boju dobila. Znači, otprilike samo u ovom predelu do je šort. Ja sam zadovoljavajuće. Mislim, zaista onako jedna fino crvena nežna nijansa sa podtonom roze u sebi, ali dobro. Nos super, čekamo da li će da otpadne danas koliko je od crve. I Mario je, bog me, dobar. On je pravi onako... Da, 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 znači ovako kad da ga vidite, rekli bi, Bože, koliko je lepo boje dobio ove dečke. Da, da, kad se vratio smo, dok se ne skine. Posle vam nije jasno čije su ova ruke, čije je ovo telo. Jo, Bože. Sada smo ručali i prebijani smo. Znači, iscrpilo nas je sunce, ne znam da kako, ne znam kako da legne više. Kad se malo više naslonim. Sve o svemu bilo nam je baš lepo, stvarno, baš smo se onako lepo pržili. Ali zanimljiva je činjenica. Ali highlight je da je. Da, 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 e, da, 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 da. Highlight... Koja se nije sunčala. Da. Bukvalno, znači ona se krila i što je sve vreme ispod drve, pardon, ispod drve te bila, krila se i na kraju je pucrvenila. A ne mogu, baš mi nekako žao. Šta sad da kažem? Ali današnji dan je svakako bio stvarno, stvarno predivan. Mislim da bi svako trebao da, ono, što češće praktikuje, ne da se peče, ali, da, ali dan u prirodi je uvek skroz dobar izbor. Videli smo čak i jednu zmiju koja nam je prišla, ali sam ja pobegla. To je bila neka, mislim, voda. Jao, znači, najviše volim ove uspomene koje, ono, koje smo tako svi zajedno izgradili i kojih ćemo se ono, dugo sećati. A vidjeli smo, zmija je bila vodena, onako mala, ali je svakako bila tu oko nas i ne znam, baš sam se uplašila, ali poslije smo, jedan čovjek je onako, bukvalno, samo zgrabio i vratio vodu. A sada smo se nakrkali. Mario je smislio, čekaj, stani, čekaj samo da kažem, nakrkali smo se sada, Mario ima neku ludu ideju, pošto hoćemo da jedemo griz i nemamo mlijeko, i sad je on zapeo, znači naći će način. Ej, da naći će obe, a nijedno mlijeko. Pa šta ti kažem, to je prava domaćica. Bademo ovo mlijeko za meni je kravlje mlijeko. Izvini, molim te, ja bademo ovo mlijeko imam. Naravno, i ja kokos ba... Ne. To, ti si da, još bolja onda od mene. Ne znam. Neće da pita to. Ti samo sediš, Neće. E sad se ću... Snimit ću vam sada i drugi deo. Bože koliko mi... Ali fascinantna mi je nos mi je crveni od ove ideje od naočara. Za lice sam koristila ono višijevu kremu u stiku. Koja je baš zanimljiva. Kupila sam je ono negdje još... zimus možda, ali sam i sad sam počela da je koristim, mana je što se stvarno brzo troši. Snimit ću vam ju sada da vidite. E, to je ovaj stik sa ovaj SPF 50. Ja sam ga možda do sada ukupno 3 puta namazala i baš se brzo trošio, možete da vidite. Ovo su sendviči za koje sam se ja mučila i nisu pojedeli. Da, što se tiče ovog stika, platila sam ga, čini mi se, oko 8-9 evra. Mislim da je odlična stvar zato što nemate onako lepljiv osjećaj, stvarno ga ne osjećate na koži, ne osjećate onako kremicu tu
To se tiče ovog stika, zaista je odlična stvar. Ja ga nanosim i preko usana i preko kapaka, ispod podočnjaka, bukvalno svuda. I sviđa mi se što bukvalno nemam osjećaj da sam bilo šta nanela. Nema to onako onaj lepljivo osjećaj i nijedno mi se nisu pojavile nikakve bubuljice, niti bilo šta slično. I moram da priznam da sam uvek izbjegavala da mažem lice bilo kakvim kremama. Zato što sam se, mislim, mazala sam, ali baš onako oprezno i bojazno nekako, zato što sam se uvek plašala da me ne izazovu neku iritaciju, tako ove kremi deluju baš nekako teško za lice. Ali ovo je odlično, kupit ću ovo sigurno još do kraja leta, mislim, jedan po dva put koristit ću, ovo mi se baš sviđa. Je li imate vi nešto da izjavite za današnji dan? Da, bilo je predivno. Baš te lepo. U principu ja se cijelo leto da nosim samo ove... Haljenice, ali baš onako preplanulo delujete. Super da smanjim, pošto nemam... Hvala. Miloše, mislim, još to mi je žao što se tvoje preplanulo ne vidi dovoljno. Bilo je lijepo danas, stvarno. Samo treba mazati, naravno, ovaj krem za sunce. Pouka ovog videa. Veliki uzvičnik sada. Ali u svakom slučaju ovo će da splasni, ovo će biti to crna boja, tako da... Da. Molim lepo, ima istine. Da, molim Bogu. Izvini. Samo da će sutra kolega da ne pitam poslu, da sam bio u solarijom 5 sati, ali u svakom slučaju najbitnije da sam bio zdrav i... Ali šta? Ali meni se stvarno vaša boja sviđa ovako preko kamere. Uživo, mislim, uživo nemam reči, uživo je još bolje. Znaš što mi je krivo? Što voljela bih da mogu da ti nekako neko glavu, da znam da ti glavu onako, znaš kao na filmovima, da ti se uopšte glava ne vidi, ali samo da prikažem ljudima kako si umazana cela jogurtom. E, to je to. Da, ne, pomenula titulu današnjeg dana, svako dobro. Ovo je, neću reći šta je da, ovo je Makijev specijalitet, a ovo je moj jedan, te ja jedem u krizi. Ovo, ne smijem da vam otkrijem šta je u pitanju, ali svi kažu da je fenomenalno. Gospodin Her Nikolić je to napravio. Bravo, Maki. A te ja ćemo ipak grizi. Kao što smo mi na nekoj sa grudnicama. Ali to je baby griz, da znaš. Ekstra. Baš je oduševljena. Prijetno. I došlo je vreme da se odjavimo za večeras i za ovaj vlog. Negde, ne znam, čini mi se oko 10 sati uveče. Pošli su i Teodora i Miloš i moja sestra. Ja sam stavila neko pakovanje, ne neko, nego kokosovo ulje, maslinovo ulje i... To je to. Malo sam natopila kosu. Gledamo sada Mariju i ja 100 ljudi, 100 čudi. To je emisija na prvoj, čini mi se, da. I to gledamo bukvalno svaki dan. Ili posle posla, ili uz ručak. Volimo je, volim Anđelku. Znači, ona je totalno meni hit. A i ova emisija je baš onako zabavnog karaktera, tako da obavezno pogledajte. Nadam se da me čujete, malo da je smanjim, pošto ona ume da bude malo glasnija. Sekund samo. Ovo je, baš sam umorna. Ovo sunce nas je baš spičilo. Nismo imali u planu da ovako bude. I stvarno se čak i nismo pržili. Nije nam bio, mislim, nismo se nešto mi sunčali. Čini mi se da nismo baš dugo ni bili nešto na sunce. Više bio hlad, ali... Tako je to, duva je vetar i onda je naravno tako najlakše da se izgori. Šta sad još radimo? To je to, Amaki. Ali imaš ti nešto da dodaš? No. Joj, spava mi se. Uf, jedva čekam da legnem, baš sam loše noćas spavala. I rano smo ustali i jurili, ono sunce ume baš da iscrpi čoveka, tako da se odbacamo na, odmorit ćemo još malo i spavanjica. A što se tiče vloga, to bi bilo to, nadam se da vam je, pa sam sekundu.
Što se tiče vloga, to je bilo to. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Znam da vam kasni video vezan za stilizovanje kose i da prošle nedelje nije išao video, ali iz tehničkih razloga, verujte mi. I tako da, eto, ide vlog, pa ćemo vidjeti za dalje. Neću vam više ništa obećavati što se toga tiče, da posle ne bi bilo da nisam ispunila. Ljubim vas puno, vidimo se uskoro. Ćao!